can drive smoothly. Časnija ja, Bluford ovdje i dobrošli u prvu epizodu HCF-a, mapa 11, uživajte. I pitat zašto smo mi na Hubu i zašto mi kanal pretvorili u Minecraft, zato što ja ću sad snimati Minecraft, da se malo meni kanal prva, da se malo poveća kanal suvoj me ta govna, pošto vidim da volite više Minecraft nego CSGO. Naravno sad smo u Queenu, a čopena CSGO, otpena se HCF za nekoliko, to jest ne, nije open je već, nego je čekam u Queenu, znači ja sam 30 u Queenu, pošto imam master rank, što je sasvim cool, ima 200 igrača, 250 igrača već u Queenu, a već je ušlo jedno 40 igrača, tako da otvorit ćemo 10 kijeva ako budemo dobili jebeni looting, ja idem end, ako dobijemo pick idem ja onda mine kasnije, tako ćemo sve to snimiti kako gradimo bazu, znači bit će gradnje baze, idemo u end, ako budemo išli, to se neće odmah govorim, ali sad ćemo uđemo mi na server, tako da eto. Ljudi, znači ja ne mogu da verujem, dobili smo po 15, ja ništa to ni znao, ja sam mislio po 10, dobit ćemo po 5, a mi smo dobili po 16 tier 1 i 15 tier 2, tako da idemo ovo na ovo otvaranje, znači ovo je slično kao, pa ovo je bukvalno slično kao na Arkane-u, wow, brate, idemo sad ovo sve da pospamamo ovdje. Dobili 3 ender portala, dobro, 8 dajmo blokova, boots, to ću odmah da obučem, 1 life, da imamo cobweb, GP, ajde odzama spamujem samo, dobili smo bukvalno ceo armor, looting 3 smo dobili, to je, idemo end, idemo sad ovo, ubrati šta je dajmo da imamo, looting 4 to je to, znači mi smo steko oni prebiše, shit, dobili smo 2 pvx, to je to, ne mogu da stignem do tier 2 kere i tebo brat, bukvalno smo dobili 15, koliko sad imamo, znači lol, mi smo prešteko oni, evo ja sam spaman, 2 gepla, dobro, malo cobweba, dobro, imamo 9 portala, ladno, brate, to je to, jes. Napravić, možemo, ako dobijemo od ovih kretov još nekoliko, možda napravimo jebeni end portal. Što je sasvim cool. Ajde, ne mogu da otvorim kretove, brate, ali... Jes, nijem sve dobro za štima. Pickaxe, Fortune 4, shit, šta je ovo? Da, nisam dropao. To je to. 5 lifeova, to je to, bre. Idemo, znači, i dobijemo dobre stvari. Znači, ovo je najbolje otvaranje ikada. Ali možemo da otvorimo jedan put, tako da ono... Buce, full diamond smo, znači ladno smo full diamond, imamo 48 GP-a. Ajde, 32, pa mi možemo sve da otvorimo, imamo zadnji kret, da, znači dobijemo ove 3 još ovdje ender portal, napravimo full ender portal, ili barem perle. Tako da, eto, ajde, otvori se, bok te sezam joj. Nemo da otvorim. Al, brate, dobri smo, znači 3, jedno 9 live-ova smo dobili, valjda. Nemo da veru, nemo da otvorim jebeni kret. Ajde, treba da, evo, dobili smo looting 4, imamo, ne. Ne veze bi bilo, ne veze, ali dobili smo puno stvari, dobili smo full armor, tako da eto sada vidite, jedno se javim ovima i to je to. Ok ljudi, stigli smo do enda, imamo tu svoju looting četvorku, znači s treći smo dobili, imamo tu 4 glapa, sad sam vidio sam dobio 4 glapa i čak imamo 30 jebenih live-a, daću jednom teammate-u ovaj jedan live, nisam ni znao da sam dobio toliko, ali dobijam, ne mogu da se tipipijem, ali dobro sad ću brzo da ovaj da malo da farmam tu, tako da eto. Dalje ću se tamo malo, imamo 48 GP-a, tako će valjda biti dovoljno. Evo ga. Malo laga se, ali malo. Nije puno, ali malo laga. I ali vjerovatno ću ja... evo sad ću da mu kradim sve ovo. Shit, brate, puno lago. Ja sam da se malo da isparamam ovo pa se vraćam za sekundu, 100%. Dobili smo 65 ender pearl, tako da, eto, vraćam za sekundu i da. Ok, ljudi, nisam snimio kako farmao, ali sam farmao jedno, dva, tri reda. Malo GPS sam farmao, vidim sad da... kako zovem sad da uradim nešto tu na spawnu, čekam da farmam malo kova, tako da, eto. Idem na alt da uzem malo kjeve, tako da, eto, vraćam se sekundu i s time sa farmanjem, tako da, eto. Ok ljudi, otvorio sam sve stvari sa ovoga alta i dobio sam 3 end portala, jednu venčke, 2 life, to jest 1 life i jedan još jedan luti 4 i ovaj chestplate breaking 4, tako da eto, malo ću da farmam, to jest probat ću da farmam pošto ima previše likova ovdje, samo ne znam kako ću da farmam ovdje, nadam se ću malo da sačkam s time. Sačkat ću snime i otiću da im kako radi na F-Home-u, tako da eto, za sada nam Home izgleda super, sad ćete vidjeti sve živo, tako da eto, ne prima se fall damage da odmah znate, ali eto, znači evo mi smo gore, ako skočimo, sad ću pitam jer no fall damage.
Tako da eto, vrlo ćemo sad ići Mine ili tako nešto, pošto imamo te neke stvari sada za Mine. Pogledajte vi što ovo, pogledajte vi ovo, znači imamo previše stvari, tako da eto. Tako da ono, ostavit ću sve ove stvari ovdje i vrlo ću da idem da minam. Ostavit ću ove, ove stvari ovdje, pošto možda mi zatreba, razumijete. Tim šta ovdje imamo. Znači što nisam dobio nijedan šarp da smačali, ajde ponovo. Noći ćemo taj i noći ima neko ovdje, neki piknis dobar. FS4 možda. Noći ćemo malo više vuda, noći ćemo jednu jenčku. I ovo sve. Pošto plašim se malo da me uzmu nešto, razumiješ. Uzet ćemo to malo i to je to. Treba mi malo iron. Da, naći iron stvari. Tako da eto, možemo napraviti pola stvari. Idemo sada da minamo, znači otići malo. Malo ću sada ići prema većim kordama, znači to je vamo. Oći malo većim kordama odam da minam. Tako da eto, sad napišem odoh mine. Znači naš profesor tamo radi ovaj bazu, tako ćemo sad čekati bazu pa ćemo vidjeti kako, kako će da bude. Naravno ja nisam zadužen za to, tako da eto. Sad ću idem minam pa ću vidjeti, inače 105 sam level, tako da ono eto. I vidimo se u minu, to je vidjet ćete sa timelapse što sam našao diamond i ta govna, tako da eto. Ok ljudi, ja sam upravo na spawnu i prodajem malo, to jest trebam da kupim ovaj sada, kako se to biš zove, trebam da uzem sada ovaj nether wart i oduzem malo ovih govna blokuda. Malo više košta, ali vidjet ćemo. Znači sad ćemo uzeti tih 5D, shit, moram ovako. Sad ćemo mi to ovdje kupimo i otišao sam u nether i onda sam malo soul sanda na brzaka. Otišao sam također, to sad ću da i farmam malo ovog omneta. Stupiš do, da, idem farmam malo kože za enchanting table, bar da uzem 2-3 kože da mogu napraviti uopšte knjige. Tako ću, sad ću da kupim baš neke stvari, sad ćemo imati. Naprimjer, uzet ćemo malo, uzet ćemo naprimjer 24 ovoga, imamo svega, uzet ćemo malo ovoga slivne, ovdje ćemo uzeti, dobro sam sada imamo ovo sve, dobro ovo neću radiram, rare ne, ors ne, treba mi ovdje posljednji, liklab dropo, znači uzet ćemo 24 po sve, dalje, ima nešto ovdje zanimljivo još, uzet ćemo malo lubenice, i šta dalje, i ne znam više, uzet ćemo potato, eto. To je to, za sada, sad ćemo uzeti ovom malo vuda, šta ja znam, nema čovjek vuda uopšte, znači možda da uzemo 40, možda dovoljno, možda njemu, idemo sada FOM da ostavimo te stvari, tako da eto, sad ćemo mi pokazati kako sad napredujem mi za sada, i da, otišao je krzna u nether da pretvori 14 baketa u 14 obsidijana, tako da eto, shit, ja sam se ustrao ovoga, Sad ću ostavim ovdje, samo da ostavim, ostavit ću ovaj, neću se, ostavit ću samo ovaj, ostavit ćemo ove stvari, sad ću posadim ovaj nether, ovo je nether govno, ostavit ćemo ovo, i nema senda, fuck, sad ću posadim samo ovo, ima u stvari, posadili smo ovdje, super, sad ću još malo više da stavim ovoga, tako da, eto, sam malo posadim ovo na brzaka, dok sam već ovdje. Tako da eto, ovo će nam porasti za poušine, mi imamo sve stvari za poušine, tako ćemo sve odan se stekujemo odmah do shota. Ovaj pravi lik gore, u base šta ja znam, tako da sad ću mi kažem, kupio sam wood. Nadam se malo Minecraft treba malo sad postarali, šta ja znam. Tako da eto, što mi treba sad, treba mi sad da skupim, treba mi voda i treba mi malo sugar cane-a da proširimo ovu farmu. Samo, shit, malo ćemo tako, malo ovako, ovdje ćemo staviti i, malo, i ovdje ćemo malo produžimo. Tako da eto, to je to, te farme, ostalo će nam malo taman za bukove i da, eto, to je to za sada. Ostavit ću ovo jenčku, ostavit ću ovo govna, vjerujem sad ovo ću probati na spawn da malo farmam, ako probam uspijem i da, to je to za sada. U malinu nisam našao skoro ništa kao, tako da sam otišao odmah FOM i otišao sam ovo da uradim, tako da eto, vidimo se sada na spawnu kad budemo otišao da farmamo ovoga kože. Neću sad vidjeti ništa. Do it for you.
stay with you if you ain't royal. I'm a king shit. Smoking loud in the green room right before I sing shit. Yeah. E, ljudi, mi smo upravo sad ovdje kod kao farme, sad čekaćemo malo da, da farmamo, tu su na valutinge četvorke, tako da, eto, shit, ovdje ima tri komada, ovdje ćemo sada mi da pokupimo, shit. Dobro, dobimo sa zesta, šta je ovo bilo sad, nemam pojma, naravno neće biti pekšen na mom kanalu, samo HCF, planiram napravim HCF kanal, to je što ovaj kanal će biti HCF, vjerovatno, tako da, eto. Shit, samo govorim shit, ne znam šta mi je, ali ono, nešto tako na shit mi ide, ali ne veze. Sad ću joj skupim jedno 50-60 kože, tako da, eto, za knjige, tako da, eto, to je to za sada. Ok, ljudi, ja sam isparamo sada ovdje kožu, imamo tu 56, nam će to biti dovoljno. Evo malo ćemo sad tu shit, evo tu samo pre vama. Idemo F-home, sad ostavim ovo i idemo da napravim te knjige, tako da, eto. Ok, kao što vidite svojim očima, ovdje je sada ovaj, kada znam napravio ovdje, skupio sve živo, 4, 8, 12, treba još nekoliko. Biće dovoljno za Nether portal, ali neće biti za ovu govnu, za enchanting. Ne treba nam Nether za sada samo enchanting. Tako da, eto. I ono šta ja znam, možda ima, već imam možda šta ja znam, da, fali nam jedan obis za Nether i Enchanting. Tako da, eto sad ćemo ovdje iskopamo i vidite baš šta radi, znači čovjek je magija. Naravno bit će još mjesta za to što će onda uradi, ali bit će još toga što će lik da uradi, iskreno. Napravit ćemo gore auto brewer, moramo samo skupiti, još imamo vajdeva već krober, ne znam, nisam siguran. Sad ću imamo, yes, nemamo, šta je ovo, no imamo tu sve živo i ovdje imamo još 5 komada obsidijana što ćemo sad iskopamo. Znači pravimo ovdje malo kratki klipa, pošto ne želim da ovdje sotvo bude 20 minuta iskreno, ali eto, ja to ću preko nođe da stavim da se uploada, ali srećom da mi se ne ugasi internet, kao, to znači, nije da se ugasi, nego, ono, da mi ne ugasi, imamo 14 obsa. To je to, ja sam mišljio da imam manje, ali ponovo, sve je bitno. Tako da, eto, sad ćemo mi da stavimo to, 1, 2, 3, ovo, e, sad ćemo da napravimo mi ovo govno, sad mi, evo kako to je trska, sad ćemo napravimo na brzaka ovaj enchanting table, pošto je sharpness 2, valjda, nisam siguran, mi imamo već sve živo, tako da, eto, dim da je dajmo, ok, imamo puno stvari, imamo, ne, fuck, dropao sam sve, shit. Zamijedite su da se biralo, brati, ali bi me ubili stvarno, ali srećom pa nije. Evo, napravili smo ovdje i enchanting table. Enchanting table ćemo stavimo ovdje, mađiće, mađija. I što dalje trebamo stavimo ovdje sve stvari da vratimo, diamond je to. Poslije ću ovdje svoj pik, ovo govna. Svoj pik ću stavim tu, gore, ovo. E, imam fooda, ovdje smo stavili food. Što ovdje trebamo stavimo, valjda, evo, stavit ćemo. I to je to za sada, eto, sad ćemo da stavim potione da se bruvaju, tako da, ono, stavit ćemo 16 ovih brewing standova, dovoljno to, i eto, to je to za sada. Ok, ljudi, dobili smo novi posao, to je da skupamo malo senda za bazu, pošto će, kao znate, jedan lik pravi bazu, a to ćemo pokazati bazu na kraju klipa, i mislim da bi bilo to od ovih radova koje ćemo sada raditi, koje ću snimati, sad ćete vidjeti na kraju klipa, kako je baza ispala i šta je to se imamo. Jedno će nam trebati jebeni krobar i trebamo naći jedan spawner, to je jedina stvar koju nemamo. Tako da, eto. I da, povesli je pile, sada gradi donji deo baze, ja kupam sand, jedan lik pravi top base. Ne znam što radi četvrti, valjda ići ćemo valjda i pomalo i po... To je imam magbook, imam 24, šta imam veze. Naravno, jel, sad ću pitam help up, jel invis raid na enable. Pošto server je još, znači server je ubija. Berujem, ovo će, meni se baš sviđa. Uradili su revamp servera, tako da eto, a ja sam radio ponovo rework se ovog jebenog mog channela, da bude jebeni ovaj, ko zove... Da bude Minecraft, ali eto, sad ću da iskopamo senda i sad ću pokazati bazu kako će ispasti, kako je ispala i to je to.
Ok ljudi, ja sada malo farmam ovdje u endu malo ovdje GP pred SOT. Znači sad se tu završao SOT za nekih 3 minute, tako da ok. Tu sam za team speaker sa mojim F-om, tako da eto. Tako to je to za sada, javit ću vam ako nešto drugo bude bilo. Evo ljudi, ovo je završetak naše baze, to je za sada od SOT-a. Znači ima tu 2-3 sata kako radimo. Maža manje što ja znam, ovdje imamo tu sa strane trepove. Ovdje nam je samo safe house koji sam ne malo preuredio, ali je napravio pobestila pile. On je sad sam ti spiku, ovi su sad pobjegli, to je pobjegli su da. On je napravio ovu veliku tubu ovdje do gore sa ovim bovnima, sa glesom. I sad ću vam pokažem top kakav je. Koga je radio, ovdje, ko je radio ovaj top, ne znam ja. Ja mislim XX Matija, da, a Matija, ovaj dole sam ja. Da. Ja sam ovdje malo, fuck, shit. Ja sam zabao, ja ću ponovo padati. Da, ja sam bio za Glass zadužen i zadužen sam za bio za Ender Pearl i za GP ta govna. Vidjeli ste sve u klipu to, a na sve sam slučajno pojasnijem se, ali za uprilike, znači on radi tamo nešto auto prover sada. Evo, pravi se. Da, znači ovdje sam samo privremene farme dok ne porastu, dok ne napravim ovaj full enchanter od 30 levela, pošto vidite imam 111 levela, ono. On pravi ovdje brewer, ovdje su naš full ender portal koji sam ja dobio iz svojih kreditova. Ovdje je nether portal, znači ovo sam sada ja privređivo, tako da eto. On ovdje napravi brewer, ovdje ću ja malo sretiti to kad budu vam napravio sve da mu nešto ne smetam sada. I da, to je to, ovdje su naši chestovi, znači ovo baza sada, skoro imamo stack, da, to jest imamo, skoro imamo preko 40 diamond blokova, ali to je to za sada. Gdje imamo evo Perle i GP, GP imamo skoro, to jest imamo, da, 4 stacka imamo, šta je ovo, šta će mi healing da majke ti? Stavim ih ovdje. Ovdje imamo, znači još imamo, a ovdje imamo Perle, znači skoro 3 reda, to jest 2,5 reda ću reći. Dani, gledaj ovo vrat. Ček. A jedi go. Znači ovo, to sam ja sve priređao, ovaj znak i to je govno, ali to nije ništa posebno, ali eto. To je bilo to klipa, ako ste vidio klip i ako želite još HTF na mom kanalu, uživajte, to je da, to je bilo to. Unsubscribe i dislike, čao. Boj.